Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Evo ovaj video danas sam spomenula u prethodnom videu koji nije bio vezan za one izazove, nego sam prosto eto spomenula depresiju. Spomenula sam depresiju. Spomenula sam dijagnoze. I hoću malo da pričam o tim dijagnozama i šta mi zapravo uopšte gledamo kao dijagnozu i da li mi uopšte imamo bilo kakvu dijagnozu. Ja sam rekla, na primjer, da jedini razlog zašto ne volim da me neko poredi uopšte sa psihologom ili možda i sa life coachem i sa ne znam ni ja kim, do duše da life coach uopšte vam ne postavlja dijagnozu. Ne volim da me bilo ko poredi sa psihologom zato što po meni psihologija, ajde, možda sad neko se bavi psihologijom i možda će ovo shvatiti uvredljivo, ali ja kada sam učila psihologiju u školi, ličnosti su podeljene bukvalno po dijagnozama i ako bi mi išli po psihološkim tim studijama i tim psihološkim istraživanjima, mi bi svi bili ljudi sa dijagnozom. Znači, meni je to smešno zato što znam kada sam učila psihologiju da sam i ja pronašla svoju dijagnozu i to ono možete da imate više dijagnoza. A zapravo šta je dijagnoza? Mislim, šta je dijagnoza? Kako uopšte neko može da vam kaže, e, vi ste takva i takva ličnost i vi to morate da lečite? Iz tog razloga volim ovo što radim, iz tog razloga volim što, eto, ja mislim da ono što ja lično radim, da to što ja radim još uvek nema ime i da profesija za to ne postoji, zato što ja imam neke totalno drugačije stavove koje mislim da se ne uklapaju ni u kakvu tehniku i ni u kakvu metodu. Prosto, ovo volim iz tog razloga što govori da su svi ljudi apsolutno isti. Mislim, možda mi jesmo različiti po stavovima, razmišljanjima, željama, maštanjima, ciljevima, ali svi težimo istom cilju, a to je da budemo srećni. Međutim, u trenutku kada smo mi nesrećni, mi automatski dobijamo neke dijagnoze. Ili ako smo previše srećni, ako smo previše živahni, mi smo hiperaktivni. Onda kao, joj, previše mi hiperaktivno dete, ili dete mi ovako, ili dete mi onako, mislim. Zašto uopšte moramo da nazivamo nekim imenom nečije ponašanje? Mislim, ono, živčani, depresivni, debili, ovakvi, onakvi, hiperaktivni, introvertni, ekstravertni. I mnogo ljudi mi je postavljalo pitanja što se tiče konkretno šta misliš o ovim ličnostima, šta misliš o ovim ličnostima. Ja mislim da ste vi ličnost svako za sebe i da za vas dijagnoza ne postoji. Ja znam da mnogo njih govori da prosto, ono, ja nisam doktor, nisam lekar i ja ne mogu da govorim nekome neke stvari, da kažem, ljudi, sad nemojte da uzimate lekove, ali meni prvo je bila, da kažem, postavljena dijagnoza. Nije mi ni bila postavljena neka dijagnoza, ali su mi oni dali bromazepane da pijem. Kad mi je brat nastradao i kad su se dešavala sva ta sranja, sve živo, šta se skupilo, dali su mi bromazepame i ja sam odbila da ih pijem. Međutim, dešavali su mi se napadi, imala sam napade kočenja zbog nedovoljnog protoka kiseonika u mozak kad sam pod stresom i iz tog razloga su mi davali da pijem bromazepame da se ne bih nervirala. Međutim, ne možete vi bromazepamom da zaustavite stresnu situaciju i da se očistite i da se sklonite od te negativnosti. Mislim, negativnost morate da uklonite vi sopstvenim mislima i stavovima, a ne bromazepanom. Znači, da bi mene smirio bromazepan ili ne znam nija koji lek, ja bih morala da popijem verovatno celu tablu i da budem ono šano dušo, ako preživim. Znači, možda ljudi, ja znam da ovo možda gledaju ljudi koji imaju dijagnozu depresije, anksioznosti, dubokih strahova ili ne znam ni ja čega, ali ja ću vam reći da vi nemate apsolutno nikakvo ime i da za vaše stanje ne treba da postoji ime. Za vaše stanje postoji samo
mislim, za vaše stanje. Vi nemate nikakvo stanje. Vaše stanje je samo stanje nezadovoljstva. Vaše stanje je stanje do kog ste došli jer ne znate šta ćete da radite dalje sa svojim životom, a ne sa sobom. Vi ste do tog stanja došli, da kažem, tog stanja nezadovoljstva i duboke depresije zato što su se dešavale neprijatne situacije u vašem životu, zato što ste proživljavali padova, padova i padova i zato što vam je bilo muka više da preživljavate sve to i zato ste nakupili strahove, zato ste postali depresivni, zato ste postali plašljivi, zato ste se povukli iz društva, zato ste počeli da se sklanjate u ćošak, zato niste htjeli nikome da se poveravate, niste htjeli prosto da delite neke svoje životne priče sa drugim ljudima, niste željeli nikako komunicirati sa drugim ljudima i onda ste otišli kod doktora misleći da je to problem za lekove, ali to zapravo uopšte nije problem za lekove, to je problem koji ima rešenje i koji sam isto ja rešila odbijanjem lekova i preuzimanjem bukvalno stvari u svoje ruke. Ono što ja hoću da pričam sada o tome, jer svi mi, dosta ljudi mi šalje, joj, ja sam u dubokoj depresiji, vi niste u depresiji, samo ne znate odgovore na pitanja koja tražite. Prosto ne znate odgovore na pitanja koja tražite. I snimit ću isto jedan video što se tiče tih odgovora i znakova uopšte. Jedan interesantan video, mislim da će vam biti interesantan. Tako da, stanje u kom se vi nalazite je promenljivo, stanje u kom se vi nalazite ne zavisi od lekova i ne zavisi od doktora, zavisi od vašeg stanja misli. Zavisi od toga koliko ste spremni da promenite sopstvene misli. Nije bitno da li vi imate nečiju podršku. Ja sam proživljavala periode, neko mi je napisao šta ćemo mi da radimo, ko nema muža, verenika ili dečka pored sebe, šta mi treba da se ubijemo ili da završimo u ludnici. Ja sam jedan dobar period svog života, kad je meni vrat nastradao, ja sam bila u najvećoj mogućoj depresiji, međutim ta depresija je napredovala još više onda kada sam posle bila sa svojim sadašnjim verenikom. Međutim, kada je moj brat nastradao, ja sam bila potpuno sama. Znači, potpuno sama jeste bila moja porodica oko mene, ali svako je nosio svoju tugu na svoj način i niko više nije obraćao pažnju ni na koga oko sebe. I to je, eto, dovelo do tog stanja da završavam non stop po hitnoj, na infuzijama, da sam primala injekcije za smirenje. Čak su me par puta doktori jurili da mi daju injekciju, ja nisam htjela da je primim i tako dalje, svašta se tu dešavalo. Međutim, to vaše stanje je samo pokazatelj da vi niste spremni da se borite i pokazuje samo na neki način ne vašu nemoć, nego nedostatak volje za borbom i nedostatak volje za uopšte bilo kakvim napretkom, jer mislite prosto ako se dešavaju padovi, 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 pad za padom, da ćete vi propasti totalno i da nemate sredstava sa kojim možete da se borite i da nemate uslova u kojima možete da se borite i da prosto ništa vama ne ide od ruke i da zato dižete ruke sve više, prihvatate dijagnoze, prihvatate da vam neko kaže da ste, ono, ne znam, da vam daje ime, da vas grupiše u grupu ljudi kao da smo roboti. Znate, ono, ajmo kravama isti čip, kučićima drugi čip, mačkama ovaj čip. I onda vama čip, evo vam čip depresivan, čip debil, čip anksiozan, čip ovakav. Znači, ljudi, mi nikad ne možemo da budemo apsolutno svi isti. Lekovi po meni služe samo da zavaravaju, da vam zavaraju taj osjećaj tuge i da vas smire prosto da vaše telo ne bi podnosilo toliki stres, ali vi ne možete da izbrišete misli lekovima. Vi ne možete da izbrišete prošlost lekovima. Možete ako se nadrogirate načisto i ako se, ono, pucate, što kaže, sa koje kakvim drogama i ubijate sebe polako svaki dan. Ja sam ovaj video htjela da snimim zbog svih vas koji proživljavate, eto, takve trenutke u kojima vam se postavlja dijagnoza, jer vi niste vaša dijagnoza i vi niste dijagnoza koju vam je neko postavio. Ne postoji dijagnoza ni za jednu osobu, postoji samo nezadovoljstvo. Jer po meni svaka dijagnoza i nastaje zbog nezadovoljstva i svaka bolest nastaje zbog nezadovoljstva. Jer to nezadovoljstvo dovodi do stresa, stres dovodi do još više stresa, do još više nerviranja, do još više plakanja, do još više teških situacija, teških trenutaka. Vaše telo to proživljava na najgori mogući način, pokušava da se odbrani
i onda se brani kroz raznorazne bolesti i onda vi odete i neko vam kaže, e sad ti imaš ovu bolest, imaš ovu dijagnozu, ludak si, ideš na psihijatriju i tako dalje. Ja iskreno ne mislim da je depresija nešto što treba toliko da vas plaši, da je anksioznost nešto što treba da vas plaši, da vi ne bi trebali da komunicirate sa drugim ljudima ako ste imali problem. Ja sam imala eto tako neku vrstu depresije. Mene su terali da pijem lekove, ja sam odbijala. Terali su me da radim sve i svašta, da idem kod psihologa, da idem kod psihijatra. I čak se jednom desilo da sam bila kod psihologa. I žena je bukvalno počela mene da krivi. Zašto, eto, zašto ja, na primjer, ne volim psihologiju? Doduše, možda ima ovo možda ima veze i sa tim ličnim stavom te neke žene, jer je žena prosto bila očigledno isfrustrirana sopstvenim životom, pa je htjela mene da na taj način spusti. Žena je počela mene da krivi za situacije koje se meni dešavaju. Bukvalno je počela da mi prebacuje i bukvalno je počela da mi trlja na nos svaku lošu situaciju koju sam ja spomenula da mi se desila. I nije mogla da mi pomogne. Ja sam joj rekla ukoliko ne prestane da ću ja ustati i otići. Ona meni je rekla da ja ne mogu da odem. Zato što je to bio psiholog u socijalnom, kako se zove već, nemam pojma. Ja sam rekla da ću ja otići jer ona nema pravo da mene maltretira na takav način i da mene optužuje za neke stvari. I ona je nastavila. Ja sam počela da plačem. Ja sam joj rekla nikad više nemoj da ste me pozvali na bilo kakav informativni razgovor, jer ja nemam šta da razgovaram sa ljudima koji meni postavljaju dijagnozu i koji mene prave ludom i koji me prave najvećom budalom. Znači, ta žena se nije potrudila da razume nešto što ja govorim i zato volim što, mislim, zato volim. Ima dosta psihologa koji gledaju totalno drugačije, međutim, psihologija, opet kažem, psihologija na neki način i služi da vi postavljate dijagnoze ljudima. Ja ne mislim da su svi ljudi rođeni sa dijagnozom i da i vi kojima je postavljena dijagnoza da imate dijagnozu. Neko je rekao, ljudi, niste vi depresivni, samo su ljudi oko vas govna. Neko je rekao tako, ali ja neću da kažem tako, nego ću reći niste vi depresivni, nego prosto niste proživjeli situacije u životu koje su bile dobre za vas. Pad za padom, pad za padom, pad za padom dovodi do velikog razočarenja i onda to utiče na vas na sve moguće načine i to po meni nije depresija. To se sve leči promjenom misli, zahvalnošću, meditacijom, afirmisanjem i upornošću. Tako da, eto, kažem, ta žena je mene onako tu isprepadala, iznapadala i rekla da ne mogu da izađem. Ja sam rekla ja ću izaći, nemoj da ste me više pozvali. Ja sam se okrenula i izašla i više me naravno nikada nisu pozvali. Ona je počela da urla da se ja vratim kod nje u kancelariju. Ja nisam htjela da se vratim. Tako da, ljudi, vi morate da shvatite da, kao što sam rekla u jednom od videa, vaš najveći alat za uspjeh ste vi sami. Dokle god verujete da vi imate neku manu i dokle god verujete da imate nešto što vas ograničava da uspete, vi nećete uspeti. Dokle god verujete da će vama lek za uspavljivanje rešiti sve probleme, dokle god verujete da će vam možda alkohol ili bromazepam rešiti sve probleme, neće. Rešit će vam probleme samo vaša upornost, istrajnost, volja da napredujete i ulaganje 100%, znači vaše 100% vašeg ulaganja da napredujete iznutra i da postignete to neko stanje mira iznutra. Da bi postigli takvo stanje mira, eto, ja sam počela da snimam te izazove, ja vam preporučujem da krenete sa izazovima u zahvalnosti, jer mislim da će ljudi kojima je postavljena dijagnoza najviše shvatiti koliko oni zapravo toga imaju, jer dijagnoza je nešto što vam govori da vi nešto nemate. Tako da vi prosto nemate dovoljno da bi bili normalni, da nemate dovoljno za napredak i da nemate dovoljno ničega da bi bilo šta u životu postigli. Tako da nadam se da vam je pomogao ovaj video. Vidimo se u nekom od narednih. I to je to. Imate ispod informacije sve, idite na subscribe ko nije, ko se